dobrodošli u moj novi video. Danas idemo 60 seconds i nismo duže vremena. Nešto sam zobu ili tutorial nismo da se postavili. Tutorial nažalost nije uspio da se postavi, ne znam zašto. Neki je nešto isto hvar, da ti ne znam što se dešava. Ovo da pišem na životu, da govorim lepo bre, fuck you. Fuck off. Duže vreme je rekao sam, hajde brate da budem, znači, ne znam, nisam još imao ideja i hajde idemo 60 seconds, znači, običao sam više da ćemo staviti 20 sekundi challenge, što da ne. Dobro, ništa. Neki dobar challenge, da ne nešto... Timmy Scott Camp. Pumpkin Spice. Ne znam ljudi. Year of Dog. Kuća ide biti nešto. Čekaj. Imamo ove stvari. To čekaj. A šta imamo ovdje? Može. Vidjet ćemo i ovdje. To je samo tim. Ovdje tim ne preživljava. Znači tim i sam preživljava i direkt nešto specijalno. Moramo znači kao da preživimo dok tim ima da bi kao zaboravili. To su neki reći, brate, postako apokaliptično vreme, oni zaboravili rodinu svi. Brate, kako su ljudi. Opet krenuće. Ali zašto brate? Pa ide. Kako ti gode. Ok, piše da uzem X. Piše, šta još, uzmi kofer. Ja mislim da sad ne uzem Timija. Ja jebem ti je Fatmana. Voda. Gdje je moj MVP? Where are you? Timmy. Gdje si? A da, ubacio sam ga. Si zaboravio da? Aj, jahoj. Joj, šta je ovo, nemam vode. The End, vidite piše The End. Gledaj to. Uđemo The End, piše. Kraj igre. Odmah, daj više taj The End, više da prekinemo. Ne mogu, bre, ljudi, znači, pritisak. Da, The End. Nemamo vode. Nisam zamišljao ovakav početak, ali dobro. Pokušat ćemo ponovo. Ćao društvo, vraćamo se opet. Probao sam više puta, ali nisam uspeo. Znači ovo je jedno 5. put van kamere da igram i ili padnem pod zemlju, nisam stigao, ili pa čak sam jednom zaboravio Timije. Ne pitajte, molim vas. Tako da nećemo taj challenge. Igrat ćemo Tedova armija, šta je, ajde može. Nećemo ni to, ajde šta ćemo Mr. Robot, ajde Mr. Robota, što je to ne? Možeš, ajde, idemo Mr. Robot.
Ajde, uzet ćemo naše stvari. Jaj, brate, ali su ovi challenge teški, nisam imao pojma. Odijem vodu i radio da im provodem. Panic mod, narode, panic mod, vrišti ko muškarac, panic mod. Evo ga knjiga, moja omiljena sa mog malog MVP-a. Knjiga nam treba. Šta nam još treba? Malo hrane i malo vode. Porodica. Ma, đubrad jedna, desi bre. Šta mi tu plampuješ? Mogu masku. Timi. Ne. Stižem, ne. Kako je ovo? Da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće, ljudi? Da li je moguće? Koji se već put bacam na pod? Jaj. Fuck you, a šta je bro, 7 minuta. Ljudi, 7 minuta pokuša. Šta bre 7? Ja sam igrao više van kamere. 30 minuta ne mogu. 30 minuta ovo smeće ne mogu da obavim. 30 minuta. Ljudi, ne znam. Ali držat ću obećanje. Znači, obećao sam da ću igrati. Koliko god mi vremena trebalo, ja ću uspeti. Dakle, da vam kažem, ljudi, mi smo uporni. Znači, mi smo uvijek uporni i to nas bodri. Ajde. You're a dog, ajde, to će uzeo. Ovdje ne trebam puno stvari. Uzit ćemo ovo ovdje, svojim kućetom. Ne znam što znači. Dobro, ajde, a sad smo spremni, sad ćemo mi... It's energy, sad znači... Imam sad iskustva, šalim se, šta lažem, zašto lažem, decu? Moj MVP... Givaj mi se. Malo vode. Možeš malo da se pokupi. Dobro, voda nam neće biti problem, već smo znamo, trči Fatmane. Lako je vama reći, brate, da vi radite ovo. Daj mi se. Tuđi ženu i tebe ću tu da natavarim, bre. Mary Jane, Jacker. Sam ih ono baci kod đubre. Stižem, mislim da mogu da stignem. Ne, neću stići u sve stvari. Jaoj. Barem sam živ, ljudi. Ko ništa, barem sam živ. I igrat ćemo, znači. Nemaš frke, bre. Igrat ćemo, bitno da sam i dalje u igri. Opet sam tu. Nikad neću, znači upornost je vrelina, ljudi. Pa makar, pa dobro, nismo nešto spremni. Zašto bre, zašto? Joj, znam zašto, imamo i hranu, vodi, imamo sve, pa ne baš sve, ali moramo ponesemo sve te stvari koje nam trebaju.
Trebali su sve te stvari koje nam trebaju i ljudi. Ja, da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Da li me neko zez? Da li me neko zez? Da li me neko zez? Koji put se ovo desilo, ljudi? Ne mogu da brojem jer je bilo veliko puta, znači da... Ne mogu. Upornost je vrelina. Upornost je vrelina. Opet ću pauzirati. Ljudi, uspjeli smo. Ljudi, uspio sam posle 3 puta. Uspio sam, znači ponovo sam uspio to, bre, idemo. Otišao sam na neki tamo holidays, ne znam, nije što se to radi. Nešto nekako mi bilo malo lakše, da imam puno hrane i vode. Ne znam da smijem da imam da sve truvim stvari. Ali uspio sam, ljudi, uradio sam challenge. Tež nisam morao, evo tek početak. Jako... Oni su pisali što treba da uzem njih, cijelu porodicu. 3 hrane, 3 kontira vode i sekiru. Jesam li to uradio? Jesam. Šta vam fali? Što si nosite zimske kape, bre, fatmani? Mogu da im vratim, vidi ga. Šta je ovo, bre? Samo će da moj tim i MVP ima kapu, on je brate najlepši. Bre, ripping peas. Šam se nije mrtav, ali opet. I love it. A, ništa. Ljudi. Zašto? Koji ovo već put? Znači, preko 10 puta.